Dobrodošli. Zamislite cilj kao zagonetnu kutiju punu potencijala. Znate da unutra leži nešto dragoceno, ali kako da otkrijete šta je to? Dobrodošli u svet raspakivanja ciljeva, gde svaki stvaralački cilj vodi ka potpunom ostvarenju. Ovo nije samo put ka cilju, ovo je avantura raspakivanja vašeg punog potencijala. Zato postavite ciljeve visoko. Svako raspakivanje počinje sa postojanjem cilja. Dakle, uvek prvo oformite cilj, znate već formulu kako se cilj postavlja, kako se formira, to sam radila mnogo puta već na ovom YouTube kanalu. Dakle, oformite cilj po normi Boga i onda da lako uradimo raspakivanje da dođemo do velike brzine. Da li ste spremni? Pa hajdete da krenemo. Moje ime je Svetlana Novak, prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju, strukturizaciji lične svesti radi postizanja ciljeva 100%. Radimo učenje doktora Grigorija Grbovoja kako da ostvariš cilj brže raspakivanje. Najpre da vam kažem jednu važnu informaciju. Sada imate priliku da zajedno radimo 3 dana. Dobijate 3 nova seminara koji se tiču pristupa Bogu. Radim lični coach sa nekoliko vas na jednom susretu. Dakle, kogod se zaglavio negde, kogod ne zna kako da reši problem ili da ostvari neki cilj, ovo je mesto za vas. Dakle, prvi put ću raditi ovako uživo, coach sa vama, sa onima koji se prijave, jer mnogi žele samo da slušaju, pa i sami da dobiju iz koučovanja drugih da dobiju svoj rezultat. Recimo, ja sam taj tip, ja volim da slušam i da jednostavno prepoznam šta je iz svega toga dobro za mene i onda to primenim recimo u svom poslu, jer idem na mnoge poslovne seminare, kao što znate, što se tiče digitalnog marketinga i ostalog. Tako da ćemo sada da primenimo i ovaj princip ovde, da radimo lični coach uživo. I tako svi učimo daleko brže. Ova obuka košta samo 97 eura, rane uplate idu sad do nedelje 25.2. i tu dobijate bonus još jednu obuku. Nakon 25.2. idu i dalje uplate do 3. marta, ali bez tog bonusa, bez te jedne dobre obuke koju ćete dobiti na poklon. Dakle, obuka kreće 1.3.2024. u petak od 19 do 20 sati i trajaće 1 sat ili duže. Vidjet ćemo koliko će biti pitanja i na koliko ćemo uspeti zajedno svi da učestvujemo, da odgovorimo, da se radujemo i da vidite da je moguće ubrzati se u ostvarenju svojih ciljeva i rešavanju problema. Dakle, pokazat ću vam kako se to radi, govorit ću vam stvari naravno iz svog ličnog iskustva i one najbrže tehnologije koje sada primenjujem, jer i mi se stalno ubrzavamo, sve što više znamo i što više delimo znanja, Bog nam daje sve veće ubrzanje. Znači, pričam za licencirane predavače, a naravno i za vas sve koji radite intenzivno svaki dan. Dakle, prijavite se na +381 60 725 2929 i radujte se. Ova 3 dana će biti velika 3 dana i dobit ćete veliku vrednost. Pored toga dobijate još 3 seminara pristupa Bogu koja se do sada nisu davala niti predavala za široke narodne mase. Naša današnja tema je tehnologija upravljanja stvarnošću na nivou tvorca i ovo je predavanje 11 tehnologija samosabiranja. Grabovoj kaže pronalazite tačku svesti u duši. Inače treba da znate, duša se nalazi u sredini naših grudi, negde u predelu srca i u našoj duši se nalazi i tačka svesti, kao što se u našoj svesti nalazi tačka koja predstavlja dušu, odnosno sva znanja duše. Dakle, pronalazite tačku svesti u duši, isto onako kao što su sve informacije ukrštene
sa svim ostalim informacijama. Isto tako duša koja reprodukuje svest sadrži svest i u tačkastoj oblasti. Dakle, u duši se nalazi naša svest, nama je sada potrebno kako svest koja je zadužena za materializaciju da brže ostvaruje naše zadatke i ciljeve. To nam je najvažnije. Nemamo mi vremena sada da upravljamo za nešto godinu, dve, tri, nego što pre da dobijemo rezultat i da se naučimo u stvari da upravljamo non stop i da nam misli budu ujedinjene sa mislima Boga, a ne da lutaju tamo amo, nego da budu pozitivne i usmerene za najveće i vaše dobro i celoga sveta, što znači da svaki dan poboljšavate svoj život. Grabovoj kaže ovde se radi specijalno otvaranje kao što je svojstvo stvaralaštva kod pesnika i naučnika. Oni raspakivaju sistem svesti u duši koju već poznaju. To izgleda kao uzlet naviše. Naša duša je jako duboka. Ona je jarko plave boje, u centru je zlatne boje i ima nepreglednu dubinu. A vidite šta kaže Grabovoj, to izgleda kao uzlet naviše, a realno se tako i događa, tada ulazite dublje u dušu. Postoji priča da kada je Mendeljev spavao, on se smirivao i opuštao. Spuštao se sve dublje, a zatim je dolazilo do raspakivanja u toj tački svesti. Dakle, gde se on to spuštao sve dublje? U svoju dušu. Jer u duši se nalazi ta tačka svesti koja je zadužena za raspakivanje onoga što mi želimo da saznamo, da ostvarimo, da rešimo neki zadatak. Na primer, kod raspakivanja cilja, raspakivanje nastaje kada postoji cilj. Dakle, cilj vrlo jasno definišite. Da to bude stvaralački cilj, vi znate kakvi su to ciljevi. Za makro spasenje i spasenje svih. Ako želite vi da ozdravite, onda kažete da svi budu zdravi pa i ja. Ako želite vi da imate više para, da svi imaju novca po normi Boga pa i ja. A norma Boga je uvek više nego što mi uopšte možemo da zamislimo. Znači, to vam pričam iz ličnog iskustva. Dakle, ako hoćete da raspakivate cilj, kad ćete to moći da uradite? Pa tek kada ste cilj formirali. Znači, imate ovde na ovom YouTube kanalu, potražite klipove koji se bave osnovnom formulom cilja i naprednom formulom cilja. Cilj uvek mora biti stvaralački za vaše najveće dobro i za najveće dobro celoga sveta. Dakle, vi kada radite raspakivanje cilja, šta se dešava? Dobija se da uzlet izgleda kao naglo uzletanje naviše, to je kao specijalni plovak. Znači, radili ste sa tom tačkom u dubini svoje duše, to je tačka vaše svesti koja je zadužena za materializaciju tog cilja. Držite tu koncentraciju i onda odjednom se dešava uzlet vašeg cilja, to vam je kao sferica, ona ide naviše i to vam je kao neki specijalni plovak. Šta to znači? Da čim je ta sferica izletela naviše, ona izleće iz vaše duše, ona ide u ostvarenje. To znači da je u duši velika gustina i tu se odvija raspakivanje. Znači, raspakivanje već kreće u duši i ta velika sila izbacuje naviše silu svesti. Ovaj klip poslušajte nekoliko puta da bi vam bila jasna tehnologija. Nemojte dodavati ništa svoje, nego uradite ovako kako je Grabovoj objasnio i vidjet ćete koliko ćete brže dobijati rezultate. Ali je važno da odvojite vreme, da ovo pravilno razumete. Nemojte slušati jednom pa onda pisati ispod klipa nije mi jasno ovo, nije mi jasno ono. Ne može vam biti jasno iz prvog slušanja.
Kome je jasno iz prvog slušanja, to je odlično. Inače, mi koji pripremamo seminar i raspakivamo citate i Grabovoja, čitamo ih minimum 10 do 30 puta. To da znate. Da bismo mogli da vam prenesemo izvorno učenje, a raspakovano učenje. Dakle, u našoj duši je ogromna gustina. U našoj duši se nalaze svi zadaci sa rešenjima, ne samo naši, nego svakog pojedinca i celoga sveta. I to ne sveta samo na zemlji, nego u celom svemiru. Ogromna je gustina. I kad krene raspakivanje tog vašeg cilja, koji ste smestili u jednu sfericu, znači to izbacuje naviše silu svesti. I čim se izbaci sfera napolje, ide u realizaciju. I držite ovu koncentraciju onoliko koliko vi mislite da treba i ponavljajte tehnologiju. Ova tehnologija se radi brzo. Znači, sila svesti istovremeno rađa i element svesti, to je svest samu sebe reprodukuje. Jer vaša svest sa svakim vašim ostvarivanjem cilja se ponovo reprodukuje. Neće više svest misliti, a nemoguće je da ja sad se, recimo, brzo samo iscelim. Nemoguće je da brzo rešim neki problem. Vaša svest će samu sebe reprodukovati i znati da sve može mnogo brže da rešava. Znači, rađa se taj element svesti. Kada svest spoznaje samu sebe i spoznaje da sve može da materializuje daleko, daleko brže. Zapamtite, cilj možda izgleda kao klupko zamršenih niti na početku, ali svaka nit je važan deo vašeg putovanja. Ne bojte se da se suočite sa izazovima, jer svaki izazov je prilika za rast i učenje. A izazovi koji dobijamo od duše i Boga su uvek prijatni i radujete im se. Znači, izazovi koji dobijate upravljanjem na stvaralački način, radom za makrospasenje i za svoje lično dobro, uvek su izazovi prijatni. Vi ćete biti srećni, možda ćete imati puno da radite, kao što ja imam puno da radim, ali sam srećna. Dakle, nema one težine. Znate, kad radite bilo koji drugi posao ili biznis ako vodite, to je težina, to je muka, svaki dan se osjeća muka, a ovde nema muke. Imate radost i ako imate puno posla, opet ste radosni, jer znate da radite sa Bogom i da zajedno sa njim ostvarujete sve što se tiče makrospasenja. Ukoliko vam se dopao video, lajkujte ga, podelite ga sa prijateljima i pretplatite se na naš kanal za još inspirativnih sadržaja koji će vam pomoći da preoblikujete svoje snove u stvarnost. Postavite ciljeve, verujte u proces i gledajte kako se vaša budućnost raspakiva pred vašim očima. Do sledećeg susreta, nastavite da gradite i sebe i svoje ciljeve i dejstvujte. Kliknite i na zvonce da biste dobijali buduće klipove. Znači, kada dejstvujete, kada gradite i sebe i svoje ciljeve, tada ste bliži Bogu i svom savršenom postojanju. A naše savršeno postojanje je večna mladost, večni život i da imamo rezultate, pomislim, desi se. A tim putem se krećemo i to ćemo sigurno ostvariti. Možete se prijaviti na nove obuke, Duša vodi uspeh prati, traje 5 meseci, to je obuka 1, link imate ispod ovog klipa, imate obuku broj 2 koja košta 250 € i tu imate 10 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu i 30 dana jutarnje prakse za početak srećnog dana i za ovih 30 dana ovo će vam se mnogo dopasti, ovo je novo, vidjet ćete kako ćete imati fantastične rezultate. Link je ovde, imate ga ispod ovoga klipa. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +381 60725 2929 i ne zaboravite da se prijavite za ovu obuku koja će vam se izuzetno dopasti, sigurna sam, jer ovde radimo praksu. Praksa i rešenja. Imate problem, evo ga rešenje. Neko drugi ima problem, evo drugo rešenje. Ali ćemo davati jako
brze tehnologije, brza rješenja, brze uvide. Dakle, dođite na ovu obuku koja zaista je smešno jeftina u odnosu na ono što ćete dobiti, pa vi samo dobijate 3 nova seminara koje se tiču pristupa Bogu, svaki od ovih seminara je 390 eura. Svaki novi seminar koji nikad do sad nisam radila, kad ga prvi put radim, on je 390 eura, znači vi to dobijate na poklon. I plus ako uplatite do 25.2. dobijate još jedan bonus, još jednu vrednu obuku. Dakle, prijavite se odmah na +381 60 725 2929. Poljubac svima.